U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, kada su oci uređivali raspored čitanja Svetog pisma i svetih spisa na Evanđelju, uvek su gledali da između apostola koje je Nemanja čitao i Evanđelje koje smo danas čitali, ima veza koja ih povezuje i na neki način objašnjava, jer, kako kaže sveti apostol Petar, da su neka, to govori za Pavlova neka dela, govori se i za Evanđelje isto, da su nekada napisane na takav način da teško ih možemo razumeti i nažalost često puta ih tumačimo na svoj sopstveni način, bez blagodati Duha Svetoga, uključujući svoj egoizam, i onda pogrešno u stvari tumačimo Evanđelje i uopšte štivo Svetoga pisma. Naime, evo danas da se osvrnemo na apostol koji je Nemanja čitao i kaže, apostol Pavle upozorava tadašnji narod, a upozorava i nas i upozoravat će sve one do kraja sveta. Kaže, ne borimo se protiv tela i krvi, kaže, nego protiv duhova zlobe u podnebesju. Šta to znači? Borimo se, to često puta možda niste primećivali i niste mogli u stvari da raščlanite, a primetili ste često kako onako ide fini, miran period, normalan našim životima i u trenutku sekunde, u deliću sekunde nama počne da padaju na pamet takve stvari da je to prosto neverovatno. U zavisnosti od, čemu smo skloni, u đavo nas peca i kuša nas, ubacuje nam pomisli i stvara nam nemir. I onda odjednom taj mir i ta harmonija koja se dešavala u našim dušama, srcima, a i telima, odjednom postaje haos. I mi prosto ne možemo da verujemo šta se nama dešava. A upravo o tome nas uči sveti apostol Pavle, da pazimo, da stražimo nad našim pomislima, jer od naših pomisli dolaze te turbulencije koje se dešavaju. Evo, jedan prost primjer ću vam dati. Recimo, imamo neku teškoću u životu i teško da vide financijski i tako dalje. Vidimo nekoga ko dobro financijski stoji, vozi dobar auto, ima dobar stan i tako dalje. Mi ako sebi dozvolimo da pomisao uđe, odakle mu to sve, kako ja nemam, sigurno je lopov, ono tu nastavlja jedna priča, znači ja tu pričam ono što se odvija u našim glavama, znači to uopšte ne mora da se dešava verbalno, nego u našim glavama se dešava i odjednom nastaje haos ako mi ne presečemo taj tok misli, postaje nam potpuno život nenormalan i jako je teško da se vratimo nazad, pred svega da osjetimo, primetimo da to do nas i od nas, i onda da shvatimo da smo pogrešili, da se pokajemo i da vapimo Bogu da nas povrati u pređašnje stanje. Nekada to stanje traje danima, znate i sami. Evo baš pričao sam tu sa jednom prijateljicom, ona kaže meni, kaže prosto neverovatno, kaže šta se dešava, ona nema dece i kaže ona meni prosto neverovatno šta mi se dešava, kaže kada vidim ljude koji imaju decu, prosto mi nije dobro, kaže, prosto se uzburka u meni duh i vuče me na negativno. I sva sreća ona shvata da je to kušanje sa strane i preseca to i ne traje da traje, ne dozvoljava da traje, ali primećuje to. I to je znači u svakom nekom segmentu našeg života i čemu god smo mi skloni, znajte, to nas kuša. Nemojmo misliti da ta kušanja i to što se nama dešava, da se to dešava zbog nečega drugog. Ne, nego to se dešava zbog onoga što mi već imamo unutra i budi se i radi nas. I sad nije prijatno sigurno da se susretnemo zato što svi mi visoko mislimo o sebi, mislimo da smo odlični i onda kad počnu da se dešavaju te turbulencije, onda nije nam baš prijatno i obično se okrećemo na stranu da je neko drugi za nešto kriv. Zašto? Zbog čega sam sve ovo rekao? Evo upravo zbog ovog današnjeg Evanđelja, gde, pazite, žena, znači, zgrčena, bila je kao kifla, još više zgrčena, možda mislite 18 godina pakla kako je ta žena mogla da živi na taj način i da se obučeni i da ode da obavi svoje najosnovnije potrebe. Sigurno je morala da ima pomagače i bio je to sigurno pakao telesni, a možete zamisliti kako je to pakao duhovni, a i sigurno u to vreme jevrejsko, u to vreme Hristovo, gdje su Jevreji svaku anomaliju smatrali
falinku, smatrali su da je to neki veliki greh napravljen i da je Bog kaznio. Mislim, to misle ljudi i dan danas o tome, da je kaznio čovjeka. I podsmeh, znači ljudi, i sva ta problematika koja je nju pratila, sigurno mnogo teška. I kaže, to Gospod došao i kaže, samo kaže, oslobođena si od nemoći svoje. I on kaže, iscelio je, kaže, bez ikakvog njenog učešća, da je ona tražila, vapila, i on kaže, da sam došao iscelio se od nemoći svoje, kaže, povrati se ona. I šta se dešava? Eto, oni koji, kažem, ne paze na sebe, ne paze na svoje pomisli, ne paze na svoje strasti i misle da je njihov upravitelj, valja se, ne valja se, to isto kao i danas, kaže, odmah počne da se gnevi i kaže, kako je to mogla subotom da radi? Kako je moglo to subotom da uradi, kako je moglo da je iscelji, kako je ona mogla da traži isceljenja, pošto on, taj sveštenik, nije smeo Hristu direktno da se obrati, nego on se obraća njoj. Pazite koje licemerje, koja je pokvarenost. Kada on kaže kako je mogla danas da se isceli, kako nije 6 dana treba raditi i u te dane se treba isceljivati, a ne u dan subotni. To vam je dan nedeljni u današnje naše vreme. Znači nije smeo Hristu da se obrati nego njoj. Tražio je stvari osudu cele zajednice, osudio je stvari o Hrista, ali kaže nije smeo direktno da mu se suprotstavi. Međutim, eto vidite, Gospod odmah odgovara i kaže, licemeru jedan, kaže, zar vi svoje životinje, volove i ovce ne izvodite na jasle i ne dajte im vode u dan subotni, odnosno u dan nedeljni, kaže, a zatvoreni ste toliko u svom egoizmu i u svom samoljublju da jednostavno ne primećujete čoveka i ne primećujete dobročinstvo koje je učinjeno, koje je Bog učinio čoveku. Jednostavno, samo zaljubljeni ste i ne primećujete i držite se prosto slova zakona. To vam je ovo naše vreme, dođe čovjek da se pričesti, odmah njih 15 posle dolaze, čim se pričesti, sačekaju ga tu iza nekog stuba, jesi postio, koliko si postio, kako si postio, mora se ovako, treba onako. To mi je ista ta priča. To je isti taj duh, isto to samo što je sada dan nedelja, druge su stvari u pitanju, isti taj duh jedan, jer ti ljudi vide samo Boga u zakonu, vide Boga u pravilima, ne vide Boga čovjekoljubivoga, Boga koji učini dobro ovome ili onome. Mora se ovako, ako se ne radi ovako, ne može nikako drugačije. Ljudi ne shvataju da je čovjekoljublje najveća vrlina od svega, a pre svega bogoljublje. Ako na pravi način volimo Boga, mi ćemo na pravi način voleti čoveka i shvatiti da su pravila tu da nas drže u nekom okviru, ali da je ljubav iznad svakoga pravila, iznad svakoga zakona je ljubav. Jer ljubav je ispunjenje zakona i proroka. I treba da bude zakon. Zakon je za onoga koji ne ide ka ljubavi i ne penje se, ne uzdiže se i ne shvata šta je Bog dao nama. A kad čovjek dođe u to polje ljubavi, on naravno ne ispušta zakon, ali prevazilazi ga, jer ljubav prema čoveku prevazilazi svaki taj moment je zakonski. I to je najvažnije. Ja da ne propustim priliku da vam se zahvalim pre svega na pomoći ovom svešteniku kome je kuća izgorela. Vidite sada, vi sad recimo kada mi stali ovako da razgovaramo jedni s drugima i kad bi pitao kako je ovo vreme posta proteklo, uglavnom bi se osvrnuli, pa znaš šta, postili smo koliko smo mogli, trudili smo se, ispunjavali smo sve zapovesti koliko je, grešili smo, ali se kajemo i tako dalje, to bi isticali. A u suštini, mislim, ovo nije za isticanje, ali hoću da kažem šta je važnije. Mnogo je važnija stvar ovo što ste svi vi učestvovali u pomoći čoveku kome je kuća izgorila i pokazali i bogoljublje i pokazali čovekoljublje, nego što ste postili i ovako ili onako. Znači, mnogo je bitnije čovekoljublje, gde čovek u vreme posta daje sebe drugome i otvara srce za drugoga. I jednostavno nadilazi sva ta pravila koja su nam data da poštujemo, recimo, u vreme posta. Ta ljubav nadilazi i to je ono što Bog traži, otvaranje srca prema čoveku, a ne zakonsko merenje šta je ko i koliko uradio. Nisu svima jednake moći, to moramo da shvatimo. Kaže, pokojni patrijarh Pavle naš, bio je u Dečanima, tamo bio je vladika Raško-Prizrenski i kaže, tadašnji iguman ovako bio, kaže, krupan čovek, jako naš otac Bajsije iz Sjenika, i kaže, patrijarh Pavle ga je stalno kritikovao koliko on jede. A on njemu kaže, valjda mu dosadilo više, patrijarh bio dosadan i bio ovako neshodan čovjek bio.
kaže on, preosvećeni vladiko, kaže, drugačije troši fića, a drugačije troši kamion. I patrijarh je u principu video i kaže, Bog te video, kaže, pa to je tako. Ne možemo meriti stvari po sebi, to hoću da kažem. Ako postiš strogo, posti strogo. Ne čikaj ovoga pored kako posti, nemoj da ga destabilizuješ, odustaće od posta, zato što ti postiš strogo, on posti na ulju, mislit će da njegov post ništa ne vredi. Nemoj, pusti ga, neka uzraste, pa kad uzraste, onda će moći da posti malo strožije, da se malo... Znači, nemojmo, ljudi su jako osjetljivi, nemojmo ih pipkati, nemojmo ih kritikovati na taj neki zakonski način, jer ćemo, kako da kažem, izigravamo neke lažne spasitelje crkve. Mi smo zabrinuti za budućnost crkve i spasavamo time crkvu ako neko po nekim pravilima strogim se ne ponaša. Ko smo mi da se ponašamo na taj način da spasavamo crkvu? Hristos je spasitelj i on je glava tela crkve. Sam je rekao, kaže, da vrata paklena crkvu neće nadvladati. Da li ta vrata paklena neće nadvladati zato što mi pazimo da drugi ne pogreše? Da pazimo da mi ne grešimo, da mi pazimo da činimo dobro, a ne da budemo cenzori. Svašta i kažem, opet vam ponavljam, sad kad vas vidim u ovolikom broju, molim vas, kada se ispovedate, kada se savjetujete sa sveštenicima, jednog se držite. Molim vas, jednog se držite. Nemojte ići od manastira do manastira, sludeće vas. Od popa do popa sludeće vas. Isto kao kad imaš 5 ordinacija, ideš u svih 5, uđeš i tražiš dijagnozu, barem 3 različite će ti dati. Sludeće vas. Idite kod jednoga, držite se jednoga i slušajte ga, jer trasirat će vas na pravi put i pokazat će, kažem, tako lekar deluje. Znate, jako nešto. Nego sad, u vreme posta Sveti Nikola u ponedeljak dolaze mi ljudi, žene sluđene, rekli su im u nekim manastirima da ne mese kolač nedeljom. Ako kuvate ručak nedeljom, jer se tuširate nedeljom, jer se umivate nedeljom. Pa da, pa šta onda? Zašto da ne praviš kolač? Kad ćeš u petak da ga napraviš? Pa da se gađaš kolače, da bude tvrd, da ne može niko da ga jede i onda da ga baciš. Šta ćeš s tim? Znači, nemojmo to, valja se, ne valja se. Držimo se zakona Hristovog u ljubavi i poštujemo zakon, ali držimo se u ljubavi i budimo normalni. Samo budimo normalni, molim vas. Pravoslavni hrišćanin je čovjek koji je poslan da bude normalan. Ne čudotvorac, ni bilo šta, samo da bude normalan i da bude prijemčiv za čoveka. To je najvažnije. Jer kažem, od našeg ponašanja, nas u crkvi, zavisi od toga da li će ljudi prići crkvi. Od našeg nenormalnog ponašanja, naše žene i naši muževi ne dolaze u crkvu, zato što smo mi nenormalni. Kad to pogledamo. To je istina, to je tako, znamo se, nismo mali. Treba da se trudimo da budemo normalni samo. I da ne teramo, ni ovo, opet to stalno ponavljam, da ne teramo naše bližnje, ti ne ideš u crkvu, ti ne postiš ti ovo. Čovjek nije navikao, pa moli se Bogu za njega, ćuti, služi mu, trudi se, idi ti u crkvu, kad ti već ne brani, posti, ispovedaj se, pričešćuj se, voli ga, ljubavlju će čovjek biti privučen crkvi. Kako kaže poslanica, da žene ne ubeđuju muževe svoje, nego da krokim duhom i ponašanjem svojim pokažu njima kako pravoslavni hrišćanin treba živjeti. To važi i za muževe. To je ista stvar. Znači, samo da budemo normalni. Ništa od nas ne traži previše, ali moramo stalno da pazimo na sebe, da gledamo šta radimo, pazimo na naše pomisli, da ne lutamo levo i desno, koliko možemo uvijek da se vraćamo. To je jako važno. Zato ajde, trudimo se koliko možemo, odvizavajmo se, činimo dobra dela, što je najvažnije, činimo dobra dela, jer ta dobra dela pokazuje da smo mi sinovi Oca Svetlosti. To ona pokazuje. Dobra dela, a ne naša priča. Jer često puta, čujem, moram to da kažem, prvo je možda, ne znam, prijatno ili neprijatno. Čujemo ljudi koji u crkvu ne idu, kaže, bio sam, a poverenja su mi i poznajem ih i dobri su ljudi i u svoje vreme će krenuti u crkvu. Kažu, znaš šta, bio sam na jednoj slavi, kaže, znaš ti o čemu ljudi pričaju, kakvim se rečima izražavaju. Kaže, mene je bilo sramota. Nije ih osuđivo, nego je primetio i to meni rekao ovako u razgovoru. Ja verujem da je to tako. Trudimo se da pomirimo tu multiličnost ovde u sebi. Ovde i ovde. Da ne budemo jedni u crkvi, jedni u kafani, jedni na poslu gde radimo. Nego da budemo uvek isti. To je jako važno. Da pomirimo sve to u sebi, da budemo isti svuda. I da mi je potpuno svejedno da li ću biti u crkvi ili u kafani,
i ponašat ću se isto u crkvi i kafanu. Hoću da budem normalan. Volim da idem u kafanu i volim da pojedem i da popijem i da se družim, ali ću biti normalan. To isto radim i kod kuće i isto tako i pričam kod kuće. I ništa to nije to. Znači, samo da budemo normalni i bit ćemo sve to sve. To je ceo sklop, to je Gospod dao nam. Njegove zapovesti nisu teške i ne komplikujemo, posebno vi žene. Ne komplikujte, pojednostavite stvari i prepustite Gospodu. Ne rešavajte sve sami. To je važno. Tako, neki blagoslov Božji sa svima vama. Liturgija, još jednom, hvala vam najlepše na pomoći ocu Dragiši, svešteniku, da finansijskoj da izgradi kuću. Eto, svi smo pomogli koliko smo mogli i stvarno, eto, oni su me zvali iz Vršca i zahvalili se i ja ću, ako Bog da, ako nam poživi na proleće, da ga pozovem da dođe da služi sa nama ovde i eto, i da on se zahvali i da vidi kakvu dobru zajednicu imamo i kakvu radosnu crkvu imamo i kakav narod imamo, da dođe u Čačak naš. I eto, to je toliko. Što se tiče, opet moram sad da se osvrnem na sveži slava sutra Sveti Nikola, večeras ko slavi ako hoće, posle večernje režemo kolače, 5:30, a ujutru krećemo kolače od 5 sati ujutru, znači počinjemo da režemo od 5. Liturgija je u 10 sati, tako da eto, imate i raspored, ali još jednom da vam to kažem uživo, da znate. Tako. Ko slavi, neka vam sveća slava, Sveti Nikola, neki na pomoći, i današnje svete slava osvećeni. I tako, radujte se, trudite se i ne popravljajte druge, to je važno, popravljajte sami sebe. Amin.